Protekli vikend u Požarevcu bio je u znaku cveća. Na 14. festivalu cveća prvo mesto za najljepši štand i 15.000 dinara osvojila je Tamara Rula. Drugo mesto i 10.000 pripalo je Lepši Kuzmanović, a treće i 5.000 dinara Ljubiši Markoviću. Najlepše cvetne aranžmane napravile su učenice iz poljoprivredne škole Dragana Lukijanović, Kristina Bočko i Tamara Ivanović, organizator 14. festivala cveća, na kome je učestvovalo više od 100 izlagača, bila je turistička organizacija grada Požarevca.